Dobar dan, dobro večer poštovani gledalci, dobrodošli u novu epizodu podcasta 675, podcasta koji govori o košarci. Moje ime je Bogdan Milenković, a sa mnom kao i uvijek Luka Mihajlović. Druže, dobrodošli. Zdravo, zdravo. Bolje te naš. Zahvalnica našem sponzoru Meridian Betu, pre nego što krenemo, kod 675, registrujte se, bonus dobrodošlice 4000. Sve smo rekli. Da. Sa nama danas. Mi ćemo da kažemo, znači ne on, mi ćemo da kažemo. Najbolji centar Avalić, Karlo Matić. Dobrodošao. Hvala na pozivu. Kako si? Dobro sam. Kako mora da budem, dobro sam, pozitivan, šta ću? Radno. Ti si nam onako prvi neki intervju da hvatamo nekog u sred sezone. Baš je sred sezona, turbulentna da kažemo za CDVitu. Mnogo utakmica u mnogo kratko vreme. Pa kako ti prolaze sad dani? Jel naporno malo trenutno? Pa brate, znaš ono, ideš iz tekme u tekmu iz dana u dan. Šta, ne možeš puno, jel eto, ABA liga izgleda okej. Okay. Ono, imaš tu neke propuste, a Eurocup. Eurocup koja je Eurocup. Tako nam je takva sezona, tako nam zapalo, dosta ti pehova, glupi tekmi izgubljeni, ono, šta ja ti kažem, ono, gledamo sad što se kaže, gledamo svaku prvu priliku da uhvatimo, pa ono, najgore je to da trebaš dobiješ tu jedno, samo da očepiš. I onda je tu je najgori taj onda pritisak te jedne pobjede i onda kao da krene nešto, a u ABA ligi je već ono drugačije, tu se već ono, ja moram siguran si, naviku si da igraš, onda Eurocup dođe da malo drugačije i postava svega i igrači razmišljanja i kako doći da u tekmu i kako odigrati. Tako da ono, treba da se očepi ta jedna valjda, a ostalo je koliko još par tekmi, tako da ono. Ma mora da, mi probijamo taj vaksu, znaš. Mi kad kažemo da neko krene dobro da igra, on krene loše. Eto, znaš. Sad si došao kod nas da probiješ Baksus, neću dobijaš... Pa, ne, najavili ste na početku sezone kad je još bio super kup, da ne izgleda dobro, tako da ono, možda ste i vi krivi, ne? Delujete kao da se u nekim utakmicama, onako dok gledaš, delujete kao da se uplašite od pobedu nekad. Tu ste na korak i onda... Pravite, krene pa stane. A više stane nego što krene, tako da... Jebe ga. Daj da te vratimo malo nazad, baš smo pričali šta ćemo ko prvo pitanje, pa ajde, zanima nas odakle tvoja ljubav prema košarci. Moja ljubav prema košarci. Ako je boliš. Znaš ko Joki sad kao, postoje, jel? A ne, pazi, ja sam to počeo najviše od društva kad sam bio u osnovnoj školi, jer ono, najboljih prijatelja, kao što... On je bio malo van grada, kao ajde se družio malo više, on igra košarku, ajde rekao da počnem i ja, to tamo posle škole, pa ajde kao na trening, pa ajde kao tako ćemo. I tako je to znači što se počelo, kupila sad neka dobra ekipa u klubu, KK Livnu još nisam počeo, i ono, tako je se počelo i sve prijatelje što imam sada sam trenutno eto tu stekao, prosto košarku i stvarno ono, mislim da je to nešto što ono, što ti je drago da imaš uvijek to neke nove ljude upoznaš i vidiš i onda razvoj ta cijela priča ono, doći iz Livne od sada tu gdje jesam, stvarno je za mene je to ono, veliko, pošto ono, malo ljudi ode od tamo i snađe se i ono, tamo je doslovno borba, jeli? Pa ko izađe i ono, isto ovi koji izađu brzo i padnu i onda imaš ono baš cijeniš to gdje jesi i da si živ i zdrav, to najviše, tako da ono, sve to počinje od te nekih malih koraka i nekog društva i to nekog druženja, tako da ono, ovo sve ostalo mi je bilo ono gratis, ono, nisam eto tipa kad sam ošao u Zagreb prvu godinu, nisam očekivao da će to biti nešto kao, ono, prva godina dođeš u Zagreb, moće kući, znaš, kao, šta je ovo, znaš, dva put na dan, znaš, kao, šta je ovo, i onda, ono, poslije nove godine je bilo, ono, neću kući, znaš, dođeš kući za praznike, hoću u Zagreb, znaš, kao, i onda se to sve prebacilo i tako, eto, priča da ovdje ide, tako da ono, počelo se radi društvo, tako da eto. A teo sam baš da te pitam za te mlađe kategorije, kad ti je otprilike bila neka prekretnica, kao da si skontao, da li su to juniorski dani, obično ili kadetski dani, da si baš bio u fazonu i da su ti drugi pričali da je bilo upa, kao ja bi mogao da budem, mogao bi da živim od ovog?
Znaš kad, kad sam imao na Jordan Brand Classic, kad sam dobio poziv za to, onda sam bio u fazonu, evo, ovo je sad nešto kao, znaš, ali ajde kao, odeš tamo opet i da kao imaš onaj drugi prolaz za Ameriku, to već nije bilo realno, znaš, kao, ma koja Amerika, tu se ovi, znaš, ovi skaču, gledajte, 3 metra, znaš, kao, bježi, taj ovo, znaš, i na kraju prođe mi tu, znaš, i tu kad sam prošao sam bio u fazonu, pa vidiš, možda nešto i bude, znaš, kao, ali, o, jako uvijek je bio pozitivan stav, ali tu sam ono bio ono, već u fazonu kao, pa gle, ono, to, nije ovo ni loše. Ovo, a to mi bila, ne znam da to prva godina, sad vidite ili druga, stvarno nisam siguran. Ali ovaj, tu ono baš počelo sve, ono, mreži, da raste i da ide prema gore i onda tu je to poslužio, da mi je došao i Miško, pa sam s njima isto pričao, pa su mi oni isto, znaš, ono, malo otvorili u širu sliku, jer ono, ja nisam imao pojma ni šta je Miško, ni šta je menadžer, nije ono, znaš, prvi put se usjećaš, znaš, uđeš tamo u Cedevitu, ja sa starcima, mi nemamo pojma, znaš, ono, daj šta daš, ono, dobivamo kao hranu, znaš, za doručak i to tamo, kao, donijeti, kao, ne znam, dobit ćeš one pakete i to, ono, me nama to već ono kao, uj, znaš, kao, otkud ovo, znaš, kao, top, da, ono, što... Ima sve. Da, imaš sve, znaš, kao, nema, ono, nisi uopće nesvjestan šta se događa, znaš, u tom svijetu košarke, jer, ono, istog malog grada, niti ima ko reći, niti ima ko, znaš, ono, ispričati kako, kako je to, i onda, ono, tu ste neke prekretnice, ono, kad te dođe neko što već radi taj posao ozbiljno, onda kad te i kaže i kad vidiš da te malo raširite tu neku sliku i ovo je stvarno, eto, ono, a moraš da je tu bio neki taj neki iskorak u gledanju nečeg većeg. Da, ali dobro, ali na Jordan Classicu kad si bio? 2017. si ti bio na Jordan Classicu? Naš da nešćan si godina, mislim da je tad bilo, mislim da je to bila zadnja godina koja je bila u Evropi, tad 2017. možda moguće. Je li bio tu neko baš ono ozbiljan? Samo. Bio ti je realan je bio ovaj, sa njima, on je tu vodio sve i onda ostali od moje kategorije što je bilo tu igrača, ko znam da je NBA je onaj Teo Maladon, bio je Killian Hayes, od naših je bilo dosta, ovaj, bio Langović, da je bio stvarno Megi isto, ovaj, bio Biberević je bio, bio je Pokuševski je bio, tako se sjetim da nemam pojma, znam da za ovaj sam upamtio, ovaj, i par, ne znam, Karin Quilly što je tad u to vrijeme bio ono, Real Madridu, isto ono, gazio sve živo, sad je tu u London Lionsima, ovo je stvarno bila neka ekipica, ovo, eto bio Gregor Glass, isto je bio s nama, tako da ono, bila je tu ekipica. Fino, zanimljivo. Da li si od uvek bio petica? Mislim, kroz mlađe kategorije, da li se od uvek... Pazi, u Livnu sam bio sve, evo, molo, znaš, kad sam tek počeo, znaš, ono, sam, tražiš se, znaš, ono, samo da se igra, znaš, daj, uzmu loptu i trči, znaš, šta, ali, ovaj, kad sam počeo da igram, ono, kao da mi godinu u Livnu, da sam igrao sve, ono, prevedam loptu, šutiraj trojke, sve živo, znaš, kao, stvarno, ono, top, i onda kad sam došao sa Devitu, sam me stavio na pet odmah. Tu me stavio ovaj Nenad Kukić, da je bio trener, tu me stavio ovaj na pet i onda smo tu počeli ono, svako jutro hukovi do iznemoglosti i onda jedna druga strana i onda naš trening sa predkadetima i onda večernji opet i tako ono, tu je se počelo i uvijek je bila ta neka petica i ono, ono reći guranje dolje do eto, do nedavno. Kako da ono, do nedavno, a uvijek je ta eto petica bila, da. Da, pošto ono, baš deluješ iz ranga ovih modernih petic, ovi što se traže sad. tako sam izrastao, ovo reći. Još pa sad je namestio šut, brate, sad ide sve. Vidim zadnje dve lama ligu, četiri šutnute trojke na oba meča. Mora neko, znaš, mora neko. 50% je tu, tako da ono, stvarno sve, ono, ili 1, 2, 2, 4, 50%, 50%, pa ti vidi. Kad je Prepelić otišao, ti si mu preuzeo šutove. Pa mora neko, mora neko. Pa da šutiram s centru, da izlačim faul, to je to. Da. Hoćemo li da se dotaknemo malo Megi? Može. Mega je zanimljiva, došao si posle... Čekaj, je li Jokić bio pre tebe pa si onda ti upao? Ne bi. Pa brate, logično, da je, jeste, normalno. normalno, jeste. Ne znam da li... Kad je on bio u Megi, nemam pojma, do kad je on bio uopće? Pa, do koje godine? Ako nije 15. ili 16. 16. Ta neka priča. Ja, znači, prije 3 godine sam došao u HK Beograd, jel? Da. To je sad 4, pošto ova sad 4, jel, tu je druga se vidi, znači prije 4 sam bio u HK Beogradu, ono kad je bila korona, ta godina.
to je bio raspad sistema, to je, znači ja sam, bio sam najgori igrač lige, 100%, znači ono, ne možeš se snađeš, 5 faula po tekmi, ono, ne znaš gdje udaraš. I onda završi ta korona i dođem u Megu kao, mislim, to je bio kao plan, kao Beograd, ono, razvijanje, pojinjač, i onda Mega. I ovaj, dođeš u Megu, peti mjesec je bio, znači, ono, završila korona, došla već Vlada Ivanović, ide ti trening od, u 10.30 već u hali i do 4.15. Jedan na dan, znaš, jedan na dan, ali onaj, pravi. Pravi. Onda još individualno, teretana, opet malo individualno, i onda ide 5-0 do iznemoglosti, i onda ide kao 5-5, to, znaš, tranzicije i te, što dođe u 100, jel? I onda, ono, baš je bilo zanimljivo, ta je to prva godina, bilo je svega, i Petruševa, i Sikija, Tepića, Jute Novaka, Milosavljevića. Tako je. Nema ko nije bio, kasnije bio Boris Sava, znaš tamo, svi su baš ono prošli, ono, Janker, no, baš je bilo onaj, ekipe dobre, onda imaš Jović mali, pa ono, Đurišić, ne, baš ekipa, baš je bila ekipa, da Đuka je trenirao mali s nama, onda Jovke mali isto, kad sam bio prvu godinu isto počeo trenirati s nama, jednako kao, dobar, znaš, kao na kraju doktor, na kraju doktor, tako da ono, top godine za mene, baš top godine za mene. To. U tom nekom periodu, naš, vučemo dosta anegdote, na primjer Peno ima odličnu anegdotu, kao jel si imao neki, ono, dobrodošu seniore moment, kao, naš, ono, neko te baš sravna sa zemljom ili nešto, znaš, si imao neki taj moment na treningu, ne mora na utakmici, nešto da si baš rekao, uf, ne znam da li ću ja moći ovdje, znaš. E, znaš šta, nije bilo u tom smislu, ali više bilo, znaš, Vlada prije treninga kad dođe odmah, znaš, tu je aba liga, vi ste tu, znaš, kao, vi ste dole, znaš, kao, šta ti gledaš, ma nije važi, znaš, kao, znaš, nije toliko loše, znaš, onda počne liga, onda ono kao, pa možda je, znaš, kao, šta znam, znaš, ali što najgore, mi smo se držali tu godinu baš dobro, mi smo tu godinu otvorili top, Petruše igra, ono, MVP sezonu, Siki za njega pratio, ono, stvarno je bilo vrh, jedan smo na kraju, ono, pali 7 izgledom, znaš, a sada je baš bilo onako tako, vam reći da nije, ali je Vlada znao, ono, doći na treningu i, ono, upita u pojam, znaš, ono, stvarno, znaš, ono, znaš, malo, ima i Miško tu neki stvari, znaš, ono, posle teke, pa ti kaže, znaš, ono, kao, daćeš te kući, znaš, kao, nećeš igrati, znaš, kao, ali, znaš, tako je tamo, znaš, moraju tamo držati na pritisku, ono, kao, svi misle, kao, mega, nema pritiska i to, ma kao, ima pritiska, znaš, ono, tu čeličite, stvarno, te čeliče na sve moguće načine i, ono, mislim da je to što stvarno, ono, top što rade i treba da se radi. Jer ono, Megu svi smatru, ajde, kao klinci igraju boli uvo, znaš, u NBA, talenti, sve, znaš, ono, kao, najgore, ono, što možeš digne se u 12, igraš tekom protiv njih, ono, ostalo, kao, šta njih briga, ali nije uopće tako, znaš, napor koji tamo prođeš, ovaj, stvarno, ono, different level, znaš, nego što bi bilo gdje prošao i onda, ovaj, ali se vide rezultati, što je, stvarno, ovaj, opravdano, tako da, ono. I timski i pojedinačno i kod igrača se vidi. Pa naučiš igrat košarke, ja bih rekao. Naučiš se nekim stvarima, naša Vlada stvarno, taj 5-0 bi on rekao, čovjek ono smora, stvarno ono, naučiš da čitaš neke situacije da budeš ono svjestan svega, znaš, i onda ovaj, dođeš tipa, ne znam, ja prvu godinu sa devetu kad sam došao sada prošle godine, sam bio ono u fazonu, a ubrate, znaš, kao, jel, real, da je Vlada ovdje sad, kao, pa pobio bi nas, znaš, kao, šta radi ovi, znaš, kao, jel, baš ti Zoki i jedno doći, napraviš neki ekstra pas, ma daj, prva pukni, znaš, kao, sad da nešto igrišaš, nešto Ivan akcije, kao, nema šanse, znaš, onda kada napravim neki ekstra pas, i kao, opo, kao, vid ovoga, znaš, kao, stava izvodi, znaš, šta sam ja pravi pametan, znaš, i onda, ono, stvarno, ono, naučiš se, dosta stvari se nauči tamo, evo i Barađ, ne znam kako je Barađa, ono, koliko vidim, stvarno se odlično radi, ali to kod Vlade, stvarno. Stvarno je bilo... Da, baš mlada, igraju odlično, tako da, ono, stvarno imaju, ono, iz klupe da uđe, kuga da uđe, znaš, ono, spreman ko puške, tako da, stvarno, svaka im čast. E, ali Mega deluje da uvek, da li nam tako deluje ili je tako, deluje da svaku godinu bazira dosta igru na centru? Svaku godinu ima dobrog centra. Da. Pa ne znam, misli, na našim prostorima uvijek imaš centara, pa eto, pogledaj vašu reprezentaciju, koliko centara ima.
znaš. I nastavno, da kad pogledaš, kao kad se priča kao ono ex Juga, kad bi se napravilo kao ne. Brate, znaš koliko sam tada ima, koliko hoćeš, kada, znaš, na visokim pozicijama imaš i koliko hoćeš. I uvijek, ne znam, ono, vada ti naši prostori, ono, veći smo ljudi, jel? I onda valjda je viga, ono, ima mnogo, mnogo igrača koji su na poziciji centra. Dođete sa Plavčić ove godine, ja sam s njim bio na Summer Ligu, mi se znamo Summer Ligu, znaš, tu se upoznao sam se tamo. I ono, priča mi nešto kao, sreo sam s Baracem na, još na aerodromu tamo, nešto pričali, da moj Miško ovdje isto pomenuo Megu i na kraju završi tamo, ajde rekao, top, no, gledat ćemo se vrh. I ovdje ga to igra top sezonu, stvarno, ono, dominantan centar, znači, ono, prva godina u ABA ligi, ali opet dominantan, mislim, tamo Tennessee, kako je bilo, nisam siguran, ne znam ni kako igrao ni ništa, ali ono, očito je stvarno da je došlo spreman i da se ono, ovi što, ono, ne počnu tamo, ajde koji, 26. i 7. Tako da se dobro spremili za ABA ligu ove godine, tako da ono, da znam, uvijek je bilo taj neki centar, to jeste, to stvarno ono, eto, pa ne znam, dobro se radi, dobro se, Deki je tu počeo, jel? Yes, da. Deki je počeo i onda je samo to nastavilo, ovaj, i stvarno i pomoćni treneri što bili, svi su stvarno ono, znaju mnogo, znaš, baš mnogo znaju i baš se prebaci brzo na teren, tako da ono. Ali ono svake godine bukvalno NBA prospekt izađe kod sad. To jeste, da. Samo on je bio Barcelovski, sad je opanati. Isto ono, došlo iz Gran Canarije, znaš. Isto ono, centar od, šta ima, 2.17, 18, koliko je ono, pokretan, može i za 3, može i fade away, znaš, ono kao fin touch. Znaš. Ali sad Barcelovski upanata najkosu sad? Da, jeste upanata, da. Mislim da je, sad znam što sad ja mislim, prirost je potrebao nešto, nisam siguran, ovaj, ozvijedio se, tako da, ono, brzo poravak, ali, ovaj, da, uvijek je bilo, znaš, ono, eto, Jokića, pa ideš dalje, listaš, vidit ćeš, ima i mnogo, baš mnogo. Mnogo kvalitetnih igrača. Uf, da, mnogo. Jokić, Petrušev, Simonović, Jankert je tu isto bio u sezonu. Da. Novica je bio, znaš kao, 4-5, ali opet ono, znaš, baš visoki koliko hoćeš. Pa bili su, ja mislim, 4-5 Novica i Jokić, ja mislim, jedne sezone, pa i Bobby je da. Bio. Bobby je bio isto, da. Znači, tema, ono, valjda centar kad zapne, ono, ode u Megu malo i izađe, znaš, vrati se u život. Ma ne, tamo centri koristili su neke druge pozicije, to. A jesi i tu se kažeš, šta znam, dobro je zadnje sezone ima bekova, zanimljivi. Ima mnogo izuzetno, mnogo zanimljivih film. Da. Spomenuli smo NBA i te NBA prospekte, mnogo nas zanima da prokomentariš one viralne klipove od tvog draft kombajna. A šta da ti prokomentarišem, to ti je bilo, meni ti je Miško još rekao prije, jer sam Mišo kaže, odi tamo, svaku zakucaj, svaku zajepio. Kad ti sam šutni prepali, ono, ko da je pali svaki dan i to je to, znaš ko. Ja rekao, dobro, znaš, daj, rekao, odeš tamo i all out, znaš, šta radiš. Znaš, ono, svi su tamo atlete, svi mogu sve, brate, moram i ja da malo da dođem i kao, ima i kod nas malo ovog, znaš kao. E, ali maksimum si naložio one Amerikance tad, svi su tamo takvi, to mi je top, što kod nje to normalno, oni se tamo svi lože na to, znaš. Oni tamo svi ono iz ekipu, mi smo to, imali smo taj kao u Miami smo bili mjesec dana, ono, tamo smo imali to ono kao ono, sjedište, smo tamo trenirali i sve ono prije draft i to. I ovaj, ono, s tom ekipom se svaki dan živiš s njima u Airbnb, u našoj kući, ono, svako jutro doručak s njima, teretana s njima, uvijek se skupaju, onda ono, stvarno što se tiče toga, kad odiš na trenu, stvarno se svi lože, jedno tipa na treningu isto ti dadneš nešto neki šut, ono, šutno si, znaš, kao bravo, ide, znaš, ono, kao to je to, znaš, dadneš vitri za redom, ono, kao ide ga, ono, lome ga, znaš, kao, sve u fulu, ali stvarno, znaš, dadneš tu neku energiju i stvarno ti bude top i da, ono, hoćeš malo da se pokažeš i to i, ono, njima je to tamo normalno, i, ono, stvarno pozitiva ta neka na treningu, šta je, znaš, nije nikada, ono, mrtvo, znaš, ono, dođeš tamo, ono, svi krenu, ono, svi luduju, znaš, energija uvijek na nivou.
stvarno, ne znam, to je ono što imamo, što je krasi, baš ono fino, mislim, znači, kad pogledaš ono NBA klupe što radi. To se tače, urnebe, znaš, ono, da sam, tipa, naš neki trener da vidi to, da bude neki urnebe, sam klupi, tako, pa, znaš, ono, bilo bi napušavanje, znaš, kao, šta je ovo, znaš, kao, jeste normalno, di je fokus, di je ovo, di je ono, a to njima je tako normalno, da, ono, šta znam, ložili smo se, zvano smo se ložili na sviju tamo, znaš, i moraš tako da se digne svima energija, i oni scouti vole to da vide isto, ono. Da, znači, ne samo oni, nego svi smo, eto, kad je bio Izvone, kad je bio Jović, svi smo mi nabijali tamo dela sa strane, znaš, kao, znaš, svi oni to vole da vide tu energiju i to je stvarno nešto stavno i treba da bude, šta znam. A kaži mi, jel si osetio kao neku promenu, mislim, ono, promenu ritma, svi kažu da je, znaš, kao, da su mnogo brži tamo, da je sve brže tamo i kod napada i kod odbrane, i zanima me... Širinu terena, znam da je širi teren tamo dosta, pa je lakše u nekom smislu kod spacinga, direktno ti na centarskoj poziciji kod rola, jel imaš više prostora? Pa znaš šta, imaš više prostora, ali više gledaj ovaj pull-up, znaš? Više vole ovaj pull-up, znaš? A šta znaš šta, sama liga, evo, tipa dvije godine za jednom prvu godinu nisam odigrao prvu takvu, samo ozvijedio prst na obruč, raskidao ono, kožu, pa nisam mogao da imamo šalove na palcu. Drugu godinu, ono, znaš, jesi i nisi, duga sezona, meni je bilo više muka košarke, stvarno sam ono bio zasićen svega i ono, aj kao izbori se, znaš, kao, znaš, zaboravio sve i tekni po tekni, pa ono, pa znaš, nije bilo nešto meni veselo i krasno, sada se ne ložimo, ono, to je samo lig, nisam baš odigrao nešto u vrh. Ali, ono, na trenizima i to, ono, šta znam, malo jest veći trener, malo i ide to brže, znaš, dosta ima toga, ono, prepucavanja, znaš, doće, da ako je sam digniće, znaš, nema to ono razmišljanje, kao, što sam dvije promašio, sam ja malo da odigramo, znaš, nego treću šutem isto što sam sam i ono šute sam, znaš, i to je njima takva mentalitet i to ti je malo, znaš, ono, što tiče up and down, malo više, ali svi kažu da je to samo summer league, kad počne liga, da je to malo drugačije, tako ste znači mi rekli, tako da, ono, dokazivanje da sam na summer league, a što tiče to rola i pick and rola, fali taj jedan korak, znaš, daleko 30 da fali jedan korak, moraš malo dobiješ taj jedan malo brži okret, ali pravi se dosta prednosti, znaš, moraju i daleko je pomoć dole, nema 3 sekunde u reketu, znaš, u obrani i onda ono stvarno bude, ali brzi su, čaprljaju rukama svuda, znaš, ono, uvijek su tu aktivne ruke, imaju mnogo, tako da ono, to su neke stvari koje ono, baš primetiš, što je ono drugačije nego što je, ne znam, kod nas, znaš. Kod njih se to malo je pušta, to čaprljanje dole centru kad dobije na short roll, odmah, ono, glupaju, kidaju, znaš, to njima to normalno, to puštaju, čak to sam nešto sam primijetio, ono, da se ono, ne zovu, ne to ono, obaziraju pažnju, ne solucijamo reći, ali da se baš ono od njih traži to da, ono, da su ruke to aktivne i to je ono što stvarno ne imaju ono naš stan. Da. A kaži mi, da li ti je NBA kao posljednja, da li vidiš NBA kao posljednju destinaciju, kao da li vidiš sebe tamo generalno? A mislim, jer, da kažemo mi imaš kvalitet, realno možda pričamo da imaš kvalitet za tu ligu. Pa ja mislim sa mojom vrstom igre da, stvarno da. I da imam ono, ajmo reći ono, zna se šta sam i ko sam, jer kako igram realno, a da imam toliko ono, prostora za napredak, šta, ono, to je nešto što meni ono, tipa, ono, otvara vrata, ono, reći ono, stvarno ono, da mi se trenira i da mi se napreduje, stvarno da, stvarno tražim da budem uvijek ono, što bolji i bolji i ono, iz treninga u trening, a ono, da imam prostora, mnogo imam da napredak, znaš, ono, i za igru licem i leđima pogotovo, znaš, short troll da sam ono, da radim bolje neke stvari, na stvarno ima toliko stvari da možeš ono da napreduješ i di ono vam reći di fali, a plus ove stvari što radim sad dobro, stvarno naš ono, dosta velik plus po meni, da ono, stvarno se vidim tamo i eto ono, da će Buga se desiti sad ovo ljeto i da to bude to, plus rad tamo s njima koji je stvarno ono, na vrhunskom nivou, ja mislim da ono, daj Bože zdravlja i ja mu reći malo sreće, da, trebaš imati. Po meni ono, ja isto ono, ja gledam, znam da ovisimo beka dosta. Ko će ti dodati, ko neće, ono, ja ću napraviti sve pozicije, ali sad ćemo dodati, ali neće, znaš, više manje, ali ono, tamo realno i kao odeš, ne gledaš prvo da daš neke poje, nego da digaš tu neku obranu, da budeš tamo, ono, rim protektor, dobro obrameno na piku, da možeš pitaš ono, od 1 do 5, to bi njima bilo idealno da mu sviđam od 1 do 5, to bi ono volili najviše na svijetu, znaš. Tako da ono, to s tim nešto početi, pa onda kasnije u napadu šta dođe, znaš, kako dođe, tako da ono, malo biti tu i sreće, znaš, će to da si CJ ili neće, ili Ingram, da ono, znaš, Ingram tako da ono,
Da. Ingram neće. Ingram neće. To je sigurno. To ne očekuje. Aj, ima, brate, skoku napad, ako ništa. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ali skok nemoj da se sudariš sa Zionom. Jo, da, da. Ne ubiti. Nešto je čovjek, koliki čovjek je. Onda se vidim, stvarno se vidim. Stvarno se vidim, imam tu samo poznanje što se tiče toga, tako da ono. Ništa, ono, čućemo se s Miškom. Pa da. Javite se tako. Da podbojamo priču, da, da vidimo neki court side. To. Bilo bi to. Ba da. Pitali su nas naši gledoci da malo čeprknemo Jaba Ligu, pa da tu vedemo s pitanje, malo čudno, ali eto da čujemo tvoje mišljenje. Gledoci su izrazili želju da te pitam, šta misliš o tome o Dubaju u Jaba Ligi? Au, brate, ne, baš. Ja kad čujem Dubaj, Jaba Ligi, ja sletim samo borca i krke i tako to, znaš, iz Splita, znaš. Isti komentar. Pa šta, zamislite, dođe neki klub iz Dubaja, tamo oni šejci dolaze i ulaze tamo u čardak u dvoranu, brate. Au, brate, znaš kao, šta je ovo, znaš kao, di smo mi došli, znaš kao, čardak neugodan, ono, nerealno. Ono, najteže gostovanje u Jaba Ligi, Čačak. Kao Zvezda, Partizan, Čačak, znaš kako je gašlo, Čačak. Spadna se naravno, ali ono, šta znam, ono, eto kao, nude one i te neke pare i kao, dobro za ligu, ali to mene više gubi smisla Jaba Ligi, ono. Oh, yes. Više, nije to više Jaba Liga, to je sam nešto ono, malo drugačije, znaš. Eto je Kluš da se to prijavio. Eto, Kluš isto, znaš, aj to malo bliže, kao, znaš, kao, ali ono, šta mislim da bi meni potom ono, gubi tu neku, ono, Jaba Ligu, šta je Jaba Liga. Jeste. Eto, kad ja znam kako bilo, kad je bio, to bio je Makabi, ali tako, mislim, dakle, yeah, ne varam, bio je Makabi. Kako je tad bilo, ja ne znam. Kako je to funkcionilo, ja ne znam, nisam, ono, tad nisam nigao, počelo, vjerovatno nisam pratio, znaš, ono, kao, ali, ovaj, sad, ono, kako je bilo s tim, stvarno, ne znam, mislim da, ono, ma dobro, uvaljivanje nekih para, radi čega, koji su interesi, kome, ne, to stvarno ne ulazim u to, ne zanimam, ali po meni bi izgubilo ta Jaba Liga nešto, to što ima. To. Pa dovoljno samo da uzmeš u optice primer Partizana i Zvezde, do duše i CDVite, da igraš, da letiš negde da igraš Evrokupa, da imaš duplo kolo. Znaš, igraš s Dubajem, letiš da igraš s Dubajem, pa imaš odmah duplo kolo, znači letiš opet negde pa se vraćaš kući, da, malo taj, nema tu ništa. Da, to jeste malo isto taj, a kažem opet, on, interes je tu koji su šta su, znaš, po meni je ono, sad, ako ćeš iš tamo igrat, tebi je vjerojatno vrh, dobit ćeš platu, a škapa će ti fino i ono, boli tu, vidi kesica, a ti ono, znaš, ali jaš ono, ali sad, poslije toga šta ćeš, di ćeš, ne znam, stvarno ne znam. Ma izgubila bi Jaba Liga na kvalitet, takav tim da dođe, realno. Mislim da bi se smekšala Liga malo, a? Pa ja mislim da bi, ono, bilo bi mnogo čudno da dođe tako, kakve igrače oni imaju, šta bi oni, s koji tim bi oni. Da, dobro, to bi se dobilo, znaš, sa domaći igrače koje bi imali. Plaćam pasoš. Da se vidu za ovu godinu mnogo trenera. Ja mislim tri trenera si imao ove godine tamo. Jel da? Simone, pomoćni Andreja i sad brat naš novi. Zopić. Opa. Kako je na tebe uticalo? Da li si svuda imao... Ovo kad bude kad vodi pomoćni posle glavnog, to mi je okno, znaš. Tu, on je svaki dan tu, znaš. I ovako, znači, ono, Andreja, ono, stvarno, dok je bio Simone, vodio taj neki trening, znači, to, znači, ono, ovaj drži zadnju, ali on vodi, znači, ono, šta radimo i kako, šta, pa je ono, bilo normalno. I što najgore, kada je vodio, je bila dojka dobra energija, znao sam šta se hoće, tako da, ono, nije stvarno bio, ono, ni loš. I onda, ovaj, šta, tako, nekako, ljudi, šta mislim, naviku se da vidite da se nije trener stalno. Mislim da je to neka već navika, ovaj, nažalost, tako je kako je, ovaj, biznis, jel, takav, godine, takve, ovaj, ono, unlucky, jel, ali, ovaj, da. Ono, dok, ono, sve ostalo isto, ekipa ostala ista, pa ono, više manje, znači, nije toka neka velika promjena, samo ono, sad traži trener od tebe sada, ili, kasnije, to jedno može se promijeniti, to mene se nije stvarno promijenilo ništa.
Možda sam malo počeo više da šutiram, ali to je stvarno došlo ono po sezonu, znaš, po samo pouzdanje, šutneš jedno, dvije, pa ono, da ne, sad je više ono, šutniću jednu, dvije, možda četiri, znaš, ono, ne, tako da, ono, to je sve razvijanje po sezonu, ali to nije bila neki velik promjena za mene. Možda neke igrače koje, znaš, ono, jesu, a i nisu, i onda, možda njima teže nego što je tipa meni koji sam ono starter, pa znaš, ti ga 25 plus minuta, pa onda znaš, ne očekivaš neke velike promjene što se tiče toga, znaš. Možda će, ili ćeš dobiti više, ili ćeš dobiti malo manje, ali neće dobiti neke velike promjene. Znaš. Tako da, no, dobro, ja. Golemac je baš dugo bio na klupi. Pa dobro, i Golemac je odradio posao, ja mislim, ono sezonu kad su napravili 27-8 pobjeda za redom i to, kad se došli svi, ono, ono se skupila ekipa, pa onda je to prošle godine opet ono i pehova i gluposti i kako se to završilo, sada to završilo, ali to je bilo kako bilo. Ne znam, ja uvek razmišljam i gledam u pravcu da li je možda trebao da završi ovu sezonu. On, pošto je već dugo tu u klubu. Prijašnje ono, prošle godine, jel? Da. A, biznis interesi, znaš. Šta se dešava gore u onom uredu, niko ne zna, znaš, tako da ono, šta da ti kažem, stvarno je to čovjek došao, pozdravio se, odradio što je mogao i to ti je to, da ideš dalje, da, tako da ono, sad, planovi gore u Užba Tedeski i Elijevski, šta mi možemo tu, jel, tako nam je, kako nam je ono, oni biraju, oni rade svoj posao, nabiju što znaju i tudi to. Ne. Jasno. Ajde, pa teli smo da te pitamo, vi ste pobedili ste i Zvezdu i Partizan kući, pa kaži mi neke tajne tih uspeha, kako to i druge ekipe da uspe tako. Tajne, duplo kolo, bre. Duplo kolo, tvrdi Tivoli i neugodne stožice. I Jaka Blažić. Za partizan neugodne stožice Jaka Blažić, a za Zvezdu duplo kolo i neugodni tim. I Karlo Matković. Može. Drago mi smo dobili, čisto da ne bude ono kao više samo protiv Partizana igraju, znaš to, znaš kao, protiv Zvezde kao ništa, znaš, pa ti nas ne napali, znaš kao. Pa me to bio drago, znaš kao, ono, stvarno, ono, nemam ništa pa ti jedni drugi, znaš što, ne bi sad dobivali hate komentare, ali ono, ne znam, ja mislim da je bi ga Zvezda bila baš umorna, to se znalo, to se očekivalo, tu nećemo slažemo ništa, mi smo došli stvarno spremni, ono, napadne, što bi se rekli, u Tivoli, stvarno, meni stvarno lijepo igrati, ta hala kad se napuni, stvarno, ono, nezgodna je protivnik kod igrati, to je Partizan kad igrao prije godinu dana, tamo dvije, kad Jogi je to ukrao loptu u Avramoviću, sleđa, ono, sigurno i retro dresovi, ono, stvarno je, ono, energija tamo kako je, ima taj neki duh i ono, stvarno, tipa, meni, ono, igra tamo vrh, i uvijek smo igrali tamo tekme vrh. Izgubili smo do taj FNP prošle godine prije sezone. Oni su stvarno odigrali na vrhu svoju tekmu i onda kasnije posle toga nismo izgubili jednu tamo. Doslovno imamo ono perfect score tamo u Tivoli. Treba se Eurocup da igra tamo. Da. Eurocup da igramo tamo. Ali šta znam, u Partizanu smo uvijek nekako pasali realno po match-upovima i to nije da smo imali neki naš ono miss match-ova. I prošle godine eto uvijek smo imali neku poziciju da pokrije to neku drugu i znači kući dobiješ, tamo izgubiš i ono, u krug, jel? Konstantan neki krug. Protiv Zvezde, ono, prošle godine Jovanović se raspucao, ono, nisam mogao da ustaviš da si htjao, ono, to se ono, šta je sve dao čovjek i koja je to energija, počnu ljudi, ono, 16-0 za njih. Ti gledaš klupe, misle, da mi je to bila prva tekma, seniorska, tu bi rekao, velkom, ti znaš, ono, your moment, to bi bio, znaš kao, ja gledam tamo, ono, to mi je bilo u fazonu Welcome to Euroleague, znaš, ja gledam tu, uvijek sam sedio pored Mulalića, on je, znaš, ono, iskreno, uvijek pričam ono što dešava na tekme, pa nekako, znaš, ono, pratiš, vidiš, pa on ti malo pa kaže nešto, znaš, baš nešto, ukazuješ igru, znaš. Ja se okrećem i rekao, a ubrate, šta je, koji je to ritam bio, znaš, šta rade ljudi, znaš, a ovo nestajemo, gubimo tri, znaš, katastrofa, znaš, šta se dešava, znaš. I onda kao što stigne sa krajima klasika, stigne se uvijek nešto.
ovo malo se opusti, umori, znači ispuše se, onda se malo istigne, ali na kraju opet ne možeš ništa. Ove to je godine, Jaka Blažić, Klemen Prepelić, kombinacija, ne možeš im ništa, onda dođe ti Zvezda, tu umorna, pa polu ozlijeđena, pa nije ni njima baš sve jedno, odigraš tu isto na nivou, stvarno odigraš na nivou i stvarno ono, tako je tekme se dese, ja dođeš dole u Split i izgubiš, dođeš u Megu i izgubiš. Da. Tako da ono. Spomenuo si Prepelića, bio je tu na kraći neki vremenski period i delovalo je, ovako je delovalo kao da je baš, kao da i dalje možda igra Euroligu. Bar je meni delovalo i po statistici, i kad ga gledaš, deluje da je... Da je ja mislim da u pravom sistemu, da, definitivno. Da. Ja sad gledam Sarajevo kako igram, nije, on nikad ne bio na poziciji playmakera, sad evo od kada je došao, prosječi ono, koliko je, ono, 8 plus asistencija svaku tekmu, to je nerealno. Da. Iznođen je faul i koliko iznese, koliko pasanja na našom, stvarno te neke stvari, energiju koju ima, on je došao prvu tekmu, ono tamo dere se, zjači, prvi trening odmah, svima, znaš, ono, da zna, da se postavi, znaš, ko je tu, došlo je, ko je čara, znaš, to je to, meni ono, stvarno, to, ja nisam, po meni, ono, nešto se meni desilo najbolje do sad, znaš, došao je čovjek baš kad je trebao doći, razigrao me, vrate, i otišao, znaš kao, razigrao me, meni je, on kad je otišao, meni je bilo toliko krivo kad je otišao, majke, ja sam došao kući i ono, au, bate, šta sad, znaš kao, au, šta sad, znaš kao, neka te prle, znaš, samo čekaš dan kad ti kaže da ide, znaš. Šalje tu mišku, mogu li ja u Galatasaray? Mogu li ja s njim, vrata, znaš kao, znaš se, ne, stvarno, ono, posao koji je ono odradio dok je bio ovdje, stvarno, ono, nerealno. Nerealno. Meni je rekao, ja i ona pikanjelo smo bili ono, u Evropi na nivou našem vrhunskom, ono, stvarno, znaš, ili će on pripali, ili će izvučiti neke palo, će mi je baci gore, ja ću da je navarim. Znaš, stvarno, ono, nivo na kojem smo igrali, i to sam skužil odmah, pazi, mi nismo, studentski centar je bio prva tekma njegova, mi nismo odigrali na treningu skupa u timu, nego prvi put smo odigrali skupa na tekmi. I on, samo baca, znaš? Ja samo idem, znaš, znam da će baci, znaš? Samo skačeš, brat. Samo skačeš, samo ti je samo baci, ja ću uhvatim, znaš? Samo ti baci, znaš? I to je to, tako da ono, stvarno, ono, tako s nekim kliknut, tako brzo, ono, da. To je njegov taj kvalitet, to je ono, i tamo došlo na sad vidim pravi čuda da te što radi. Da, bukvalno, no, ja sam imao osjećaj kao da je došao neko u ABA ligu iz NBA. Da, taj osjećaj ima. Stvarno, ono je eksplodirao, odmah krenuo da igra. Nemo koji utjecaj je imao, stvarno, ono, nerealno. Nevjerovatno. A kaži me i Zvezda i Partizan, da li se osjeća taj evroligaški nivo, da li su toliko fizički, aj prvo fizički spremni od ostalih ekipa u ABA ligi? Je li je to samo suvi koliki igrači? Na što, na nivou jesu stvarno, na nivou jesu, ali isto tako kad tako kreneš ti se baš pripremiš za njih, znaš, ti se spremiš, znaš, ti ne očekivaš da će, ne znam, Split ili Krka, znaš, ono, ništa sad loše, nego ono, da će igrat toliko, ama da će fizički, koliko će igrat, znaš, ono, neku brzinu, znaš, ono, neki sistem, dok od njih očekivaš i fizički, i sistem, i brzinu, i sve, znaš. Ne. I onda, ono, prilagodiš, samo reći, ono, uđeš u prilagod, znaš, nisam, ono, ne mi sad, ono, znaš, ono, da smo došli iz juniora jučer, pa, znaš, ono, da nemaš neko tijelo, nešto, znaš. Da. Ali, ja mu se, ono, osjeti, znaš, pogotovo, najviše osjeti kad igraju kući, normalno, uz publiku, i to sa stvarno, ono, zapinju i grizu svi. Na putu, ono, šta znam, malo manje iskreno, ali to je opet to, znaš, moraš da budeš spreman stvarno na sve, znaš. Nemoš ti sa Teom i Bolom Bojom da budeš u piku, pa kao, sad ću ja da im oću, neću, znaš, nego odlučiš i što se odlučio ideš s tim, znaš, kao, sad ako se desi nešto, znaš, desi, sad tu možeš, znaš, kao, Teo će baci ili će nešto izmisli, imamo njegovo, a Bolom Bojom ako primi zakuta će se, znaš, ono, dobro, snaći se, znaš, kao, nije, ono, i sad ti možeš tu kao, znaš, ono, moraš biti spreman, ono, sad ovaj to Zvezda, stao za primjer, smo zadnji put igrao s njima sad, nisam protiv Partizana igrao, to bio sam određen, pa ne mogu te ni kažem koja godina, ono, znaš, osti, samo ne ono, znaš, osti za ta čuština neka, znaš, i ta neka sigurnost dok igraju to, znaš. Da, a deluje, ove sezone ne baš deluje da su onako, abaligaške ekipe sad malo fizičke spremnije za Zvezdu i Partizan.
A nama je prošle godine, ove godine, to je prošle 2023. nam je bio gost Stefan Đorđević, što igra u Bukevu. I kaže mi... Znam ja Cetska, dobro što je Cetska, je legenda. Kaže, preuziva me Exum, ne znam šta da mu radim, da ne mogu da ga upalim nikako. Exumom ti je, brate, ti znaš da će on desno, ali opet je desno. Znamo, brate. Ti nekada uzivaš desno, ali opet je desno, znaš kao. Ti znaš napred na linja naut i do kraja i ti kao, ma sad će nego uhvati, ma ne, kaže, brate, ne. Ma sad je prvi korak, spusti se do ovim ramenom, brate, ne moš ti, ja se digne gore, sad. I ćeš ga zalijepiš i ćeš biti zakucan, znaš, nema između. Nema, ili će biti faul, ili će bude faul, ono, što su mi brati, da, ne, neću komentiram, znaš, šta je bilo, znaš kao, čutit ću, znaš kao, da ne bi bilo problema, znaš kao, ali stvarno, brate, ide desno i ide, ode desno. Jeste, Exum ode desno, svaki put. Ali nezgodan i na preuzimanju odbrn. Nema guranje. Dole. Ništa, brate. Ne oseti, brate. Kaže, Cecko, mene gađa playmaker, kaže mi, ajde dole, mam, kakvi dole šire, tamo ne mogu. Ništa, brate. Ne, Cecko je kralj, Cecko je teorija, to je... Ništa, treni, ti ako imaš, ti imaš, brate, šta sad ja tu vježbam ujutru, kao kukor, ti ako nemaš, imaš, nema tu šta da se vježba, ne zanima njega. Ne, dobro. Pa se spusti, baci levi polu horog i to je to, nema. Samo lijevo, kod njega je samo lijevo, kod egzama je desno, tako da ono, to je taj tip igrača, isti profili, znaš. A znaš kad je bio kod nas, pošto smo mi snimali ovde, bio je u Leskovac kod nas, bio je tu kući, i kaže mi, završavamo emisiju, meni kaže, ma znaš šta ti treba da koristiš? I dižem oko i kreće da mi objašnjava koju pitu da koristiš. Eto, ima on teorije svoje, brate. Samo se podvuči, kaže malo. Važi, brate. Bog, otac igre. Prešao je igre. Divam se do Španjolsko, tako nešto. Da, u Girodi. I kako mu je tamo? Igra odlično. Ja mislim da je on kraj bilo. Misliš, a? 100%. Kino, kolon, playmaker. Jedan i to je to, a? Jedna tekmica malo ono, odigra. Trening od 12 do 1, od 11 do 12 i kući njemu to top, ovako, laganica, kafica, ono, brate, plažica, šta znam. Laganica, ba. Otvori se i spik, spustimo, otvori se reket jednom, on zakuca. Dosta moje. Dosta. Bog. Imali smo pitanje za očekivanja ovo leto s hrvatskom reprezentacijom i ovaj turnir za olimpijske igre, pa kako sve vidiš to na celu ovu napornu sezonu, sad odmah ulaženje u neki olimpijski ciklus? A imate potencijala ako dođete? Ako se kupio, ono, da. Baš pravo. Ako se kupimo komplet, stvarno, ono, sad ne znam ko će biti, ko neće, hoće li se Bogdanović tata vratiti ili neće, to ne znam. Ovo je stvarno, no, sad je ono odlučio da je to, nemam pojma, ne bio je neki intervju sa Simonom, pa je rekao da se nešto da se prvo nagovarati ovo, ono, a sad ko će on htjeti to ne znam, ovo, pogotovo posle ove sezone, ove godine, Detroitu. Hoćemo mu se dati živit. Tako da ono, da znam, znaš, mislim, on stvarno, tako sam bila na reprezentaciji, on stvarno voli. Tako da ono, šta znam, bit će zanimljivo, bit će veselo. Koga imamo, mislim, imamo Sloveniju, koga imamo Grke, idemo na Grke, nemam pojma, ne znam ni kako više izgleda taj breket, stvarno se ne mogu sjetiti kada je to bilo sad, stvarno nemam pojma. Znam da imamo Slovence, imamo 100%, ja mislim. Da, Slovence su to. Znači, imamo Prepelića i Jaku Blažića, to jedva čekam, jel? A ona, ja sam, gdje ću biti, hoću li biti na samom ligu, ali ne znaš, sad će i prozivanja kao će li biti, ali neće, jo. Stvarno nemam pojma, znaš kao, nemam pojma, ali stvarno, eto, volim otići, stvarno mi ono top kao da ima tu rep, stvarno ono, vrhunski, ono, odeš malo iz kluba, promeniš malo sredinu, znaš, kao, osjećaš se, stvarno se osjećaš, no, vidiš opet svoj igrač, nisi joj dugo. Stvarno, ono, igraš za repku, znaš, to je ono, ja još meni ko meni, ono, za repku, znaš, ono, prošle godine, kao, bit će zubno prepošlo, to jest, jel,
bit će zubac, bit će ovo, bit će naš kao, nema veze, znaš kao, nek samo nek sada da se malo osjeti, pa eto, pa igraš, kao, igrao sam 2-8 minuta, sam zub, sam pola-pola, znaš. Šiš, Hezonja, ovo, Babo, Simon, to ekipa bila, Smith naš, da te, Đole, kako smo stavili već na Partizan adresu, kako zove, Đole, a Đole, Đole, naš, brate, znaš kao, ovaj, stvarno, ono, budete vrha, a sad šta očekivati, ovaj, stvarno, ne znam, ono, s Hrbatskom je bilo turbulentno sve, ovaj, ili jesi ili nisi, ovaj, tako da, ono, nadam se stvarno dobrim rezultatima, da stvarno dozove neke igrače, ovaj, koji treba da se dođu, da se dozovu, ovaj, tako da, ono, da nam stvarno bude i top, ovaj, atmosfera i da se dobro odradi to, da vidimo šta možemo, i ono, da još izađemo iz te neke rupe, vamo reći, gdje jesmo naš zapeli. Tako da ono... Ja baš razmišljam juče, na primjer, ja mislim da se Luka Božić nikad nije bio sa reprezentacijom. A ima zadnji potencijal. Zadnji put kad je bio, nema pojma, ono kad su bili drugi na svjetskom, u 18, šta je bilo u 17. Da. Doslovno, eto, ono, stvarno ne znam, se ne znam koja je filozofija tu. To je ono, da li ovo može sa drugima da igra tako, da li ovo može, da li ovo može, ne znam, meni je on kvalitetan igrač, stvarno ono ima i poene u rukama i asistencije i to samo ono, treba slopi sistem, sad kome se to da raditi, sklapat, ono, koja je ideologija tu gore, nemam pojma. Ali, na primjer, značio bi vama sad da se pojavi tu, da dođe na turniru? Pa, bi sigurno, ja mislim da bi. Ja mislim da bi normalno i treba da znači, ja mislim da ono, hoće li se onda zove, pošto ga ono stvarno, meni ga žao, da šta mu rade, znaš, ovaj ga zove, pa ga ovaj ne zove, pa ovaj hoće, pa ovaj neće, pa kao, i on više ono, šta je on budala, znaš, on malo da ne ono, znaš, zašto praviš konja od mene, znaš, koja je priča, znaš, ili me zove ili nemoj, ono, stvarno, treba priča, znaš, ono, nemaš se tu kao, pa znaš ovo, ono, reci kako je i čao, znaš, mislim da ono nema stvarno problema s tim, ono, kažeš, nemojš doći, nećeš doći, kada da dođe 100%, tako da, ono, po meni on takav neki lik, znam stvarno, da, ono, normalno, totalno radnik, tako da, ono, šta znam, eto, žao mi ga da ga sad nakon, znaš, zavlači, hoćeš, nećeš, znaš, ono, kao, reci mu dođi ili nemoj, znaš, kao, šta ga sad malo tretiraš bez veze, znaš, ono, čovjek je ono MVP lige, tad, šta hoćeš, znaš. Da. Da, sad je lagan. Ne osjeti. Sad uzima Hezonju i daje mu 30 na treningi. Jednom upravo. A pazi, Hezdi isto ima ozbiljno tijelo, brate. Znam. Daj mi jedan Luka Božića Mare Hezina. Znaš. Leđa s trojke, znaš, jedan i drugi. Kad krenu. Ovaj će fade away, ovaj će izvuče neki faul, znaš. Ide na liniju na bacanje, bro. Haos. Šta imamo još? Imamo pitanje, jedno zanimljivo za tebe, a to je top 5 igrača s kojim si igrao. Top 5 igrača? A, ubrat, Prepelić, stavite odmah prvi, to je definitivno Prepelić. Imao sam tako malo se vratim skroz ovo Zdevitu, ono, u Zagrebu. Da, znam. Prepelić, Petrušević će staviti sigurno. U Megi, onu godinu stvarno, vrh. Stavio bi Jaku jer je ubica. Znači, čovjek je stvarno mentalitet ubica, to me stvarno zanazalo godine, kako čovjek radi. On radi, on doslovno završi trening, on tamo triba, on loptu, ono, sabija parke, znaš, ono, da, znaš, ono, stvarno, nerealno, prije Partizana tekme, ja gledam tamo, on sedi tamo u sačunanicu i ti znaš da me 25-30, znaš. Znaš ko je, ali ti on, znaš kada vidiš nekog i kao to je to, znaš, gotovo, brate, nema, znaš. I rekao, jaka trijezana sam okao, znaš, nema odgovora, znaš kao samo. Ono moje. Ono moje, znaš kao, ono moje. Dakle, već ono, preko put. Pa to, njega bi stavio, šta znam, onda, još dvojicu sad, možda Jogi ja bi stavio tu, stavit ću mladog talenta Jovića, jer ga volim, samo li toga ću, znaš ka, jer ga volim, stavit ću njega tu. Po kvalitetno petorko.
kroz. Pa, brate, Euroligaška. Euroligaška. Euroligaška, majke. Znači, tu ti pada isto sad gleda, tu ti može past, onda u tu zadnji spot može spadne Tepić, Omić, Gagi, a Joca Novak, znaš kao što na redu, Joca je doktor igre. Bre. Treba taj što da, jedne noge. Da. Ima tu, ono, s jedne noge, ono je neobranjivo, šta ti je. Šta ti je. Tako da, ono, ima tu za petog, ali ti, ti prvi četiri sigurno, ovaj, definitivno. To je to. E, i za, za kraj smo, teo sam, ima, ima onaj klip kod Njeguškog gdje spominješ baš, baš njegovu stranicu, pa smo teli, teli smo malo da se zakačimo njega. I da li stvarno po slačionicama, da li postoje fore koje su direktno povezane kao sa, sa stranicama na Instagramu? Naš, direktno ajdeš Njeguški. Uvijek, to ti, uvijek, to ti ono, kopiraj link, pošalju WhatsApp grupu. Kad se neko buši, pa ne znam, imaš ono na Facebooku, strani su sve novosti i troll slike u košarci. Da, da, da. To, znači, naš brat Lovro Gnjilić je tamo glavni, znači, košarci, znači. I to je meni, mislim, to je meni top, znači, smije, gledajte, malo, znači, no, uvijek kad, kad padneš, no, izgubiš tehnik, pa, ono, neko će nešto stavio, no, jer ga, moraš malo se nasmiješ, znači, šta sad radiš, tako da, no, uvijek ima nešto, Njeguškom se smije svaki dan. Kad vidim ovog, kako se zove, svako jutro pomaže Bog, brate, svako jutro, pomaže Bog, znaš kao, znaš čim se probudim, otvorim Instagram, ono, Njeguški prvi klikneš, znaš kao, pomaže Bog, znaš kao. Ti krene lepo dan, brate. Pa to, brate, znaš, baš ti lijepo namesti, i onda, znaš, ono, bušenje, to mi je ono top, stvarno, ono, njegova mestanica, baš ono, vrh. A baš, što kada, baš voli CDVitu, voli, voli, voli TikTok. CDVitu. E, uf, pa tu smo kriminalci, to ja isto pričam. Nismo mi plaćeni za to dovoljno, brate. Mi nismo plaćeni. To sam ja rekao, ja sam to rekao već otvrno tamo, tako da mogu da otvrno. Mi nismo dovoljno plaćeni da radimo ono što radimo tamo. Tako da ono. A je, drago mi je bar da Njeguški je skužio da mi to ne radimo dobrovoljno. Ne smo prisiljeni, brate, da obavljamo klubske dužnosti, brate. Tako da, ovaj, a promocija da, kluba. Promocija kluba. Po promocija kluba, znači šta sad, treba, treba neko da, da isplati platu, znači kao, da radi, tako da ono, ba, uvijek bude, znači uvijek se šalje neke gluposti, ono što gleda, neki neko story stavi, neki uvijek se šalje tu, uvijek ima grupu ljudi koji ono vole se sprda i to mi ono top, znači što dođemo na povrijeme, nešto bude, jedan dođemo brok, a dođemo dođe kao, e, ovo ide na Njeguški 100%, znači. I usred tekme, zna biti, mi ono igrava protiv Usa, meni u glavi, ali imao neki, neki session je bio, znaš, ono kao izgubljena lopta gore dole, znaš, ono se oko centra nešto se vrti, ono 20 sekundi, rekao, ovo ide negdje i ono, košarka vrh, ono, na nivou, znaš, kao, se devita na nivou, kao inače, znaš, kao, ta priča, znaš. I onda ono, pa zono super, je, znaš, kao, šta da radiš, znaš, kao, šta možeš. Meni je najveće što te ima na fantasy u Eurocup i onda kad izbaci, kad te ligaš dobro, kad izbaci ovaj klip, Kajlo! Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, malo. Tomasko! Razgaz! Ide, Matko! Taj lik je, taj lik je korca, taj je bog, taj je bog, kaj se stalo dede, stalo dede. A idem u Karloka, uvijek, stalo, brad. Stalo, brad. Stalo, pa, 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 pa ja sam njemu, ja se smiješ s njim, šta ćeš, šta radiš, neka. Smije se i on, brate, i ono, znaš, kao, pošalje vinjak i ono, šta je sad, vinjak pusti, drugi je to, a to je brat, to je brat, no. Svi su oni, ja mislim, ok, likovi, nema tu ništa, ono, znaš, ništa, to nije osobito. Možda ima neki, ono, neki da mrzi sad, onako, znaš, ono, u točku, ali neće to baš ono sad, da. Da kada se kaže, ali ono, opet, tu je sve šprdnja, ovaj, treba da bude tako, ovaj, stvarno, ono. Yes. To je sve, to, to je čar toga svega, znaš. Da bude lepše. Tako je. Pa bude lepše, slađe, slađe, znaš. Ko se zadnji smije, uvijek znaš ono kao. Tako je da, ono. Jest, jest. Ej, a, ne, ja sam teo samo još jedno pitanje. Pomagano pitanje. Ovako malo, malo, možda se da kažeš najrealno, vidiš li možda CDVitu borbu za, za osvajanje Abalike? Brate, pazi, ako imaš home court, brate, sve je moguće, znaš, ali,
A ne, ne znam nešto da kažem, znaš, ne da pričam puno, znaš, kao ne pričam puno, brate, gotovo, brate, znaš, ugasit ću me, brate. Ne, sprdam, mislim, ono, gle, imaš tu Zvezdu i Partizan koji su stvarno, znaš, top level, a mi smo tu stvarno da nekog, ono, doprosiš da jebemo, znaš. Znaš, to je ona ekipa koja se zajebe, znaš, kao. Da, da, da. Znači, mi, znaš, ko ti još tu ti još Zadar uvijek. Ne, znači, kogod ide na Zadar u play-offu će stvarno imati probleme, 100%, kako oni igraju košarku i kako idu, brate, i kako su ekipa, stvarno će imati probleme, ovaj, stvarno, ono, baš će biti ono, zeznuto. Ovaj, budućnost isto tu, znaš, ono, lila, ali mislim da, ono, mi Zadar smo ona ekipa koja, znaš, koja te baš zajebe, brate, znaš, kao, kura, znaš, kao, baš ovi, znaš, kao, ti baš ti, brate, još ono, kao, 0,13 euro kup, znaš, kao, tako nam je, znaš, tako da ono, da je sve moguće, jeste koliko je realno, je bih, znaš. Da. Je nije, znaš kao, je nije. A imate prostor da se upalite, to sigurno. 100%. Imate takvi igrač. 100%. Pa je, znaš ono, ako se upali mašina, ako se upali mašina. Osjećam da je Prepelić ostao da bi rekao da. Jako bi imamo šanse. Sigurno. Imamo šanse, sigurno, 100%, znaš. Mi smo već na prvi prostor. Mi dijelimo drugo mjesto, znaš, da nismo pukli, da smo tu Megu dobili i Split i tada da Zadar kući, znaš. Sad ti zamisli sad to, znaš, imamo koliko je dva poraza, znači imaš onge u Keu tamo i imaš Zvezdu oni 40, oni 46, ne, to da ne bude da smanjivam. Imali bi dva poraze, bilo bi skoro Zvezda. Ali Mega je baš bilo iznenađenje. Dobro, Miljenović stvarno upali. Miljenović je odigrao vrhunski. To je nevjerovatno. Pričam s Jakom posle takve, brate, kao šta je Mali je stvarno ova tek moz, znaš. On si ovu cegu tek moz bio ova tek moz, znaš, ono kao nestaje, znaš, taj tek krene pa kao stane, ali opet krene, oće, brate, oće zadnje koš pa džabu. I što je napravio problema, ono nerealno, da. Jeste. Mislim, još kasnije imamo problemi sa faulima, nas šest na klupi, znaš, nema nas za leba, znaš, kao, i sad, i sad kao, treba igrati, da, Justin dobije tamo tehničku, poludio čovjek, šta su sve svirali, ono, pa je on poludio, znaš, kao, sve ono, sviradimo greške, jel, tako da, ono, tako nam je, kako nam je, ali eto, to su neki propusti, ja možeš da kažeš da budeš ono, znaš, kao, ali opet, kako nam je sezona, dobro je ovako. Nećemo dirati. Daj smo mi živi zdravi, ostalo ne diramo kako bude, neko bude. Sve je dobro, znaš, sve je divno, krasno, znaš, kao. Bitno da se vi družite, ne? A to, bitno da se mi družimo. Dobri smo momci, znaš. Dobri smo momci. Kva ekipa se vidite, ma dobri momci, dobri momci. Dobri smo momci, znaš, kao. Kako ti ga vas ima? Ma dobri su, znaš, kao. Dobri momci, dobri. Okej. Jebi ga. Tako nam je, takva smo ekipa. Šta ti? Ništa. Mnogo ti hvala što se odvojio vreme za nas. Ma ništa, hvala vama što hvala. U ovoj burnoj sezoni. Da, ima prostora. Sutra, tamo prostora imate za review. Teko, Venecija dolazi. Fizikalci, što bi se reklo. Klasični, tako da. Upisujete prvu pobjedu. 100%. Nećemo drink samo ništa, ali ajte, vi kažete tako. Da. Sutra kad pobediš, govoriš popis izvršen. I pozdrav za 675. Pozdrav za 675, znaš kao. I Njeguški, i sve, brate, znaš, sve će vam reći. Pozdravljam. Ovo pobjede zbogom znači. Ili će biti to, ili ide na Njeguški, brate, još jedna u nizu, brate. Znaš kao. Znaš ga, šta? I ono, ne znam, 14-14, kvartica. Znaš ga, jel. Ne, potrudit ćemo se, stvarno, da ćemo sve od sebe. Ovo je šalno strano, treba se malo i šalima, ne može vrati da bude uvijek ozbilja, vrati, znaš. Mora malo, na malo i šprnje, vrati, mora malo. Yes. Tako da. Nam ostaje da pozovemo sve da se subscribe-uju, da lajkuju, da share-uju, da zaprate najboljeg centra ABA lige. Da komentariš ovaj video. Tako je. Velike riječi. Da. Da kažu hoće li CDVita Olimpija da svoju ABA ligu u komentarima. Da. Da. Mogu to reći. Taman, ovaj, da ima jedan brat što komentira svaki post.
Mihajla, ja mislim, da se ne varam. E, on je, on će komentarišati sigurno. On je ono, glavni scout za Devitu, taj je bog. Taj je bog. Očekujemo Mihajla. Čekamo njega, njegove komentare, taj je ono, legenda. Svaki put igramo protiv Partizana Zvezde i svi mu pišu tamo Mihajlo, znaš kao, ima neki dečko, nemam pojma šta je, lik pod fake profilom, nemam pojma, i zove se Mihajlo 1000, znaš kao. I svaki post, pa ne znam, prošle godine stalno, da vedite Hasan Weissajda, znaš kao, u centru. Ima otvoreni trenera, pa ono što sve žive zna prije vidite, ono, slobode trenere, sve zna, znaš. Sve zna i samo buba dole u komentari, trebam ovo, trebam ono, zamijeniti ovoga da reći oboga, znaš, scout, ono, najjači scout što imamo, znaš. On je za trade u Euroligu sigurno. On je, brate, glavni, brat. Vož, glasni onaj Vož, brate, kako se zove iz NBA, onaj tamo što scoutira, Vož. Vož, tako se kaže, Vož, voj, nemam pojma kako se kaže. Vož i Šems. E, to ti je on ti je neka kombinacija njih dvojice, sve zna, brate, i zna, postavio bi on to kako treba, brate. Kraj. Da li je Mihajlo poslao u stvari Mišku Jokiću? Sad moguće. Mihovil, brate, Mihovil se li zove. Mihovil se zove, brate, Mihovil, bravo, Mihovil se zove. To je taj lik. Mihovil, brate, Mihovile, znam da je ono kao Mihovile čutimo, kao. To mi je ono, bravo. E, top, ajde, super, hvala što je malo nasmijal, ajde, stvarno, ono, trebalo je malo. Nadamo se još neki put da se ispričamo ovako. Da brate, ne... zovite, pišite, znaš. Sljedeći put ćemo nešto dogovaramo, ovo je. Realno, trebalo bi. Moram, sredit ćemo. To je to, ništa. Ništa, hvala vam puno, nemo, pa se čujemo, vidimo, može. Dogovoreno, vidimo se, već. Pozdrav. Ćao.